Larina nedelja, Lara's week. Lara živi i radi u Beogradu. Živi u visokoj zgradi pored parka sa svojim dečkom i mačetom. Lara živi i radi u Beogradu. Živi u visokoj zgradi pored parka sa svojim dečkom i mačetom. Njen dečko se zove Bogdan, a mače se zove Mimi. Njen dečko se zove Bogdan, a mače se zove Mimi. Lara radi u školi pored parka. Svakog dana ide na posao u 7:30 jutro. Lara radi u školi pored parka. Svakog dana ide na posao u 7:30 ujutro. Njen dečko ide na posao autom zato što radi u Pančevu. Njen dečko ide na posao autom zato što radi u Pančevu. Mače Mimi ne ide nigde. Ono je kod kuće i čeka Laru i Bogdana da dođu sa posla. Mače Mimi ne ide nigde. Ono je kod kuće i čeka Laru i Bogdana da dođu sa posla. Kada stignu, prvo maze svoje mače, onda ručaju i svi zajedno idu u šetnju. Kada stignu, prvo maze svoje mače, onda ručaju i svi zajedno idu u šetnju. Ćao!